Jedno od pitanja koje veoma interesuje našu javnost i koje je ostalo enigma je suđenje i ubistvo Draže Mihajlovića, prvog gerilca Evrope. Vi ste delimično prisustvovali tome. Hoćete li nam ispričati svoje sećanje na te dane? Tek što smo napustila Tanjug, nije prošlo ni dva meseca, pozvao me Vlada Dedjer i rekao je da će po mene doći kola, da idem gde, ništa. I drugi dan ujutru došla su po mene kola i odvezli su me u ministarstvo vojske. To je ono ministarstvo pred kojim je stajao spomenik, ne Kardelj. Kidriću. Molim? Kidriću. Kidriću. Onda ga još nije bilo. Onda on još bio živ. I tu je bio Sveto Brkić, moj veliki, najveći prijatelj sa studija i kolega anglist. Bila je Ljubica Savić, udata isto za prvog čovjeka. On je naš prvi student koji je diplomirao na anglistici, stariji od mene. I onda nam je on saopštio da ćemo otići u nepoznatom pravcu, da ćemo prevesti optužnicu Draže Mihajlovića i da ako jedna reč o tome procuri, znate šta vas čeka. Strpali nas u jedan kombi bez prozora, produžili smo dalje, uspeli smo još pokupili jednu vrlo dragu Veru Bakotić, koja nešto znala, engleska ne baš mnogo dobro, i stali pred Ministarstvom za informacije, a to je bilo do sadašnjeg češkog poslanstva. Izašao Veljko Korać. I pošto sam sad već znala da ćemo to da prevodimo, ja kažem, Veljko, pazi da ukrcaju mašine latinicom. Šta se ti uvek u sve mešaš? Ti uvek znaš sve bolje od drugih. Ja o tom vodim računa. Došli smo do odredišta, nismo znali gde smo, ni jedne mašine. Bilo je u kolima samo ćirilična. Imali smo rok od 3 dana, a prvi smo kompletno izgubili jer nije bilo ni jedne mašine. Smestili su nas u nečiju predratnu vikendicu nekog od rukovodilaca koja je jako skromna prema ovim današnjim, gde je sve bilo memljivo, vlažno, ali mi uopšte nismo imali mogućnost da spavamo. Uveče su došle mašine. Mi smo počeli da prevodimo i nismo prekidali. Oni se nisu pobrinuli za hranu, nego samo je bilo trešanja i mleka i kafe koliko hoćeš. I svi smo dobili proliv, to je još neko uspuno. I radili smo dano-noćno, zaspali bi nad mašinom i budili se. I najzad smo to završili. Pred zgradom straža, pozadi straža, ne znamo gde smo i niko ne sme da pomoli nos iz zgrade. I nikom od naših nismo smeli da kažemo gde idemo. Tako da su porodice svih bile jako zabrinute, gde smo nestali. Najzad smo to završili. Tamo se ispružili u Ligeštulima, u bašti, da se odmorimo. I ja kažem, ja bi najradije sad spavala. A Sveto kaže, čekaj, onda nećemo noću da spavamo, da pričamo. I mi pričamo, pričamo, pričamo. Najzad legnemo oko 12, u 3 nas bude. Kola iz Beograda, opet ne znaš gde ideš, i doveli su me u zgradu garde. I tu su mi dali nešto da lista prevodim, ja sam u to vreme to mogla spavajući da prevodim. I na jedan put me prozovu, opet Vida Marković, i vode me. I dovedu me u kabinu za simultano prevođenje. Niko mi nije rekao da ću prevoditi simultano. Ulazi sud, Mika Đorđević, Miloš Minić. Oni govore, a ja čutim. I na jedan put vidim da publika s te strane, puna sala, engleskih i američkih novinara, gleda, oni ništa neću. I onda počnem da prevodim. I tako je to išlo. I dobro je krenulo, ali taj šok neću zaboraviti. Dođe prva pauza, svaki 20 minuta se smenjujemo, dođe Petnići, Vlada, dedi, sjajan, kažem, kako si smeo da mi ovakav šok prirediš? Trebalo je da mi upozoriš ili bar da mi kažeš. I onda je to kasnije jako dobro išlo, tako da su svi novinari rekli da nijedan prevodilac u Nürnbergu nije tako dobro prevodio. Međutim, cijela stvar je bila više nego mučna. Ovi jadnici su vrlo mučno izgledali. Očigledno je bilo da su neki od njih drogarni, takav utisak ostavljali. Stavljani su pred gotov čin.
nije im data mogućnost da potpuno odgovore na postavljena pitanja. Ali sve to mene ne bi toliko zgranulo, znate, jer u početku ja sam prišla onoj strani za koju sam verovala da je bolja, jer kao opozicija predratna nisam imala visoko mišljenje o kralju i njegove vladavini. Međutim, kad su deca njegova svedočila protiv njega, to nikad neću zaboraviti. To je za mene bio najveći šok, a verovatno i za Dražu Mihajlovića. Toliko se to sporo razvijalo da jedno vrijeme smo radili od ujutro do poslijepodne, a kasnije i poslijepodne, sve do uveče. I posljednji dan je on tako uveče održao na svoj čuveni govor, mnogo hteo, mnogo započeo. Osjetila sam ogromno, ogromno sažaljenje. Kako je ubijen, to se samo nagađa na mnogo mjesta, svako govori drugčije. Očigledno je da se Zapad nije zauzeo i očigledno je da je naš najveći neprijatelj u našoj modernoj istoriji ispod Čerčila. Bio odličan članak u Demokratiji, Stalin dželat, Čerčil grobar Srbije. Autor brojnih studija i jednog od osnivača katedri anglistike u Nišu, Prištini i Novom Sadu, kao i prvog saradnika profesora Popovića i Mary Stansfield Popović u modernizaciji nastave stranih jezika u nas, pitamo o aktuelnoj situaciji na Beogradskom univerzitetu. To se uopšte ne može opisati koliko me boli, ne samo filološki univerzitet. Užasno je da jedna zemlja, poslije toliko godina kulture koja je ipak postojala u ovoj zemlji, gazi jedine centre slobodne misli i slobodne nauke koji su u ovoj zemlji još postojali ili postoje. Ja ne idealizujem ni univerzitete, ni nastavnike, jer imam svoje iskustvo. Pa neka jedan broj od njih ne radi, ne valja. Ono glavno nose univerziteti. I ako se prave reforme, onda to treba da prave profesor univerziteta, niko sa strane. A ono što je najvažnije, što je meni silno pomoglo u mom radu, nije se Titov režim tako mešao u unutrašnjeg fakulteta. Oni su poterali filozofe, jer su ti filozofi bili praksisovci, kritičari marksizma. Ali mu je trebalo 8 godina da ih poteraju. To je ipak velika stvar.